Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas imam predivne namirnice, nešto vrlo malo, ima malo spanaća, malo sira. Napravit ću jedan predivan rolat koji može da nam posluži u predstojećim praznicima. Jako je dekorativan, ukusan, pa se nadam da ćete da probate. Zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Umutit ću prvo 3 jaja mikserom, penasto. Ovdje dodajem 100 ml ulja, 100 ml jogurta, treba nam oko 200 g sira, možete bilo koji sir da koristite, ovo je kravlji. Ovdje ima oko 100 g seckanog spanaća, ja sam ga iscedila od tečnosti, možete i blitvu da stavite. Dodat ću vrlo malo soli, pošto je sir slan, neću mnogo da solim. To ćemo sve lijepo da promešamo. I to će nam biti fil. To je sve što je potrebno od namirnica. Trebaju nam kore. Ovdje ima 7 tankih kora i ovaj fil. I naravno jedan veliki pleh. Ja koristim ovaj. On je 45 x 33. Stavila sam papir i ulje. I sad ćemo odmah u pleh da ređemo kore. Stavimo prvu koru u pleh i stavimo po kašiku 2 ovog fila. Podelimo da imamo za 7 kora. Pomalo. Uzmemo četkicu i lijepo razvučemo preko cele kore da ima fil svuda. I tako sad ređemo jednu preko druge i filujemo. Stavljam posljednju koru i opet fil. Redno sam već uključila na 200 stepeni i ovu koru pečemo od 15 minuta. Ja ću da vam kažem koliko točno. Sad mogu da odnesem koru da se peče. Evo kako kora treba da nam izgleda. Ne smemo puno da je pečemo jer jako je tanka. Pekla sam je samo 15 minuta. Treba nam jedna krpa koju moramo da nakvasimo kao svaki rolat kad radimo i da stavimo samo preko da malo mekša da bi moglo da se mota u rolat. I sad stavite ovako rolat preko krpe ove mokre i sa sve ovim papirom ovako ćemo po dužini da umotamo polako. Lagano umotamo u rolat i ostavimo da se skroz ohladi. Sad kad se kora prohladila, pripremit ćemo fil. Ovdje ima 3 pune kašike Philadelphia krem sira. Može bilo koji drugi sir, znači nije bitno. I treba nam pavlaka, oko 150 do 200 g. To ćemo zajedno da pomešamo. To je dovoljno. Sad možemo da skinemo krpu i ovaj papir. On se fino prohladio. Kora je jako fina i mekana. Sad možemo da stavimo ovaj krem sir i ovaj fin namaz preko. I to neka bude u tankom sloju, nema potrebe mnogo kako ne bi curelo kad budemo umotali u rolat. Jako lijep i kvalitetan rolat i dekorativan. Može da nam posluži isto za slave. Ja pravim i ovako sa spanaćem. A pravim i sa ajvarom i onako žut samo jaja, znači svi su lijepi i dekorativni. Sad ređemo šunku ovako tanko sečenu, krijemo preko cele kore. Možete da stavite bilo koju, možda neka pileća ili po želji. I sad krenemo da motamo i da pravimo rolat. Od početka lijepo krenemo da... Pogledajte sad kako je on dovoljne ove debljine, uopšte nije ni tanak, a nije ni debeo. Sad ću da umotam u foliju da se ohladi, a onda ćemo da isečemo.
I najbolje je da stavimo rolat u frižider na par sati ili preko noći, koliko vam se ne žuri, pa onda da sečemo. Kao što vidite, ja sam isekla ovaj rolat. Morali smo da probamo jer je stvarno predivan. Sad ćemo da isečemo i da vi vidite. Rolat je bio u frižider preko noći. I jako se lijepo seče, kao što vidite, a predivnog je izgleda. Pogledajte vi kako on lijepo izgleda, koliko je čvrst, koliko je ukusan. Ovaj spanać i ove kore stvarno daju ukus kao prave neke domaće pite. Prelep. Ja sam sigurna da vam se sviđa ovaj rolat i ove boje predivne stvarno mu daju fantastičan izgled, jako je dekorativan. To se zna da je stvarno fantastičnog ukusa, jer ste vidjeli da idu kvalitetne namirnice. Ja se nadam da će da vam posluži predstojećim praznicima ili uopšte za vašu porodicu, vašu familiju. Jako je lepog izgleda. Obavezno probajte po mom receptu. Možda imate nešto slično ili pravite ovako, vi mi pišete. To bi bilo za danas, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.